ajde da krenemo sa Rašketom. Ovaj, on je pokazao želju još na kraju sezone kada smo se ono praštali u hali od njega. Mi smo posle toga sedeli i pričali, on je sam izrazio želju da hoće da ostane na neki način u klubu, da pomogne klubu. Moja ideja je bila da on bude baš to sportski direktor zadužen za prvi tim, s obzirom da znamo svi ko je Raške, on se dobro kotira u košarkaškom svetu. Reprezentativac je u 3x3, zna puno igrača, ima respekt i kod sudija i u savezu i kod svojih saigrača, tako da je duga, on, uspešna karijera, tako je. Dobar čovjek pre svega. Ovaj, ja mislim da njegovo angažovanje je pravi potez za nas, u smislu da će on doprinijeti i meni, a i uopšte u funkcionisanju celog kluba, ovaj, jednoj sigurnosti i olakšanju prilikom dovođenja igrača i organizacije uopšte celog prvog tima. Kako će status biti Rašića? Hoće li biti u radnom odnosu, volonterski raditi, po ugovoru nekom? Ne, Raške kao i svi mi u klubu radi volonterski. Ovaj, rekao sam, znači njegova je želja bila da pomogne nekako klubu da se oduži. Vi znate svi, mi smo dosta dali njemu, on je još više dao nama, tako da je tu stvorena neka hemija. On vidi da mi možemo da napravimo taj neki iskorak, da najzad KK Pirot zabeleži taj istorijski uspeh. Baš je motivisan da pomogne nama, još više nam je dao vetar u leđa da mi zajedno sa njim guramo tu priču, tako da ćemo da pokušamo ove godine zajedno da to ostvarimo. To je gest koji pokazuje da ste vi jedna velika sportska porodica u kojoj se međusobno svi poštuju, tako da to što će Raške, da tako kažem, bez naknade raditi u svom klubu je u stvari jedan gest koji pokazuje i vaš korektan odnos prema njemu, ali i njegovo doživljavanje kluba u kojem je bio 5 godina. Tako je, eto, ja sam u prošlom sazivu uprave radio baš taj posao koji sad će raditi Raške. Naravno, mislim da to Raške može i bolje od mene da odradi, s obzirom da je čovjek iz košarke, da je mnogo godina tu. Ja imam tu neke iskustva, mislim da zajedno u tandemu možemo odraditi jedan dobar prelazni rok i dobar posao dalje u toku sezone. Pomenuli ste prelazni rok, neće od vas tražiti sigurno da mi sad govorite o imenima, sa kim razgovarate, ali jeste napravili koncept i krenuli da konačno pokušate da Pirot bude konkurentan u nadmetanju za prvo mesto? Jesmo, intenzivno radimo na angažovanju igrača, u pregovorima smo sa dosta igrača, mislim da će i vama, medijima, uopšte celoj košarkaškoj javnosti u Pirotu, a i u Srbiji biti interesantno koji će to igrači biti kod nas, ako završimo sve pregovore kako smo već i započeli. Znate i sami da je Sanjers već dogovoren, da ćemo na kraju krajeva oko njega graditi tu neku priču. Znamo ko je Sanjer Mukanović, da on može da doprinese puno klubu, hemiji između igrača. Tako da je, kako je krenulo, mislim da će se dobro završiti. Nećemo do kraja tu priču. Nećemo do kraja, da. Mi ćemo naravno izvestiti medije, javnost, sve kako sa kim budemo dogovarali ove angažmane. Mislim da smo po prvi put krenuli na vreme sa tim poslom. Obično smo kasnili, pa smo onda imali malo vremena za angažovanje igrača, za sastavljanje ekipe, uopšte za uigravanje. E sad nam je neki drugi plan, pokušavamo da tu budu igrači koji već znaju šta je KK Pirot, da bude hemija već stvorena od nekad ranije, tako da, evo, ja sam otprilike najavio šta nas čeka, tako da su pregovori u toku, mislim da ćemo da završimo dobar posao. Dakle, idemo na prvo mesto. To bi bilo dobro, konačno. Ja sam dobio od vas pre mesec dana jednu predivnu fotografiju. Bili ste u Leskovcu na svadbenom veselju donedavno našeg igrača Nemanja Mitića, koji je takođe pirotski zet, i tada sam video veliki broj naših igrača koji su bili tamo. Kakva je situacija što se tiče onih koji su do sada bili ovde? Da li je neko najavio da hoće da ide, neće da ide? Pa razgovarali smo u principu sa svim igračima koji su bili prošle godine, naravno to je naša i obaveza i dužnost da ispoštujemo njih. Svako, s obzirom da je rano, u julu mesecu se teško formiraju ekipe, jer svi igrači se nadaju nekom boljem angažmanu, eventualno nekom inostranstvu, gde može to da se malo unovči njihovo znanje, njihova dobra prethodna sezona, ali smo sa svim ostali u kontaktu, tako da ćemo verovatno nekoga od njih ostaviti za narednu sezonu. Dobili ste sportskog direktora za mlađe selekcije, što pokazuje da ćete nastojati da, eto, sad je Đorđević tu, ima još nekoliko mlađih talentovanih, neki odlaze, što je naš veliki problem, ali da ćete još više, da tako kažem, baciti akcenat i na mlade. Tako je, mlađe kategorije su kompleksne same po sebi. Tu mi imamo 7-8 kategorije mlađih
imamo oko 180 deteta, samo po sebi to je jedan kompleksan posao koji ne možemo da obavljam ja kao predsjednik kluba ili Raške koji znamo da putuje puno i nije tu. Tako da je moja bila ideja da se angažuje neko ko može da se posveti tome. Milan Tančić je izrazio želju praktično sam da želi da se uključi u radu kluba, da pomogne s obzirom da je on bio član kluba, igrao u prvom timu, trenirali smo nekada zajedno, ja znam njegove i ljudske i profesionalne kvalitete. On radi u Tigru gde je hijerarhija postavljena, tako je, gde je hijerarhija maksimalno postavljena, gde se svi principi znaju. Naša ideja je da mi to što oni savremeno rade preslikamo kod nas u klubu u mlađim kategorijama, da se postave neki principi i da iz toga pokušamo da izvučemo bar opet nekog Diku, Strahinju, Vladu, tako ko bi mogao da konkuriš u prvom timu, naravno i da igra za prvi tim. Za razliku, ajde, bit ću direktor od Radničkog, gde osim predsjednika rekao bih da ostali članovi uprave nisu bog zna kako radili. Vi imate homogenu, kompaktnu, veoma vrednu upravu i svi oni rade. Hoćete li se pojačavati što se tog dela tiče, hoće li biti skupštine, kako su planovi što se statusa tiče? Pa da, upravo kao upravo ostaje ista. Mi, znate si sami da upravo od prošle nije puno promenjena, praktično smo Slaviša Svilarovi i ja samo promenili tu mesta. Znamo već kako funkcionišemo, to nije jedno, već koliko su 4-5 godine unazad otprilike u istom sastavu funkcionišemo, tako da nema potrebe za bilo kakvim pretumbacijama ili menjenjem. Skupštinu ćemo zakazati do kraja avgusta. Naravno, to će biti redovna skupština bez imenovanja ili razrešenja, eto da. Da se te neke formalnosti ispune. I za kraj, ja ću kasnije razgovarati tamo za 15-20 dana sa trenerom, ali za kraj, kakav je koncept kada su u pitanju pripreme, kad počinjete, kad počinje prvenstvo? Pa trebamo da završimo pregovore sa Markom Spasićem, načelno on je saglasan da bude tu, da ostane u klubu. Marko ima dobre rezultate prethodnih godina, 2x4, 1x6 mesto, sasvim dobre rezultati za nas. Naravno, kao i svi mi, on je sazreo kroz te tri sezone, tako da nema nikakvih razloga da ne nastavimo sa njim saradnju. Trenutno je on odsutan, kad se vrati to trebamo da sve potvrdimo, da dogovorimo početak priprema. Nekako preliminarno je bilo reći da se krene oko 10. najkasnije 15. avgusta, kako bi imali vremena da odradimo ceo pripremni period. Stvarno čekamo sezonu. Sezona kreće prvog vikenda u oktobru, imamo dovoljno vremena. Ako krenemo po planu 10. ili 15. avgusta, mislim da ćemo biti sasvim spremni za sezonu. I na kraju, imamo naravno sada jedan nije to problem, jedan nedostatak, to je odlazak Milana Stavila koji je radio kondiciju. Mi smo prethodnih godina uvijek bili u top 3 spremnih ekipa u ligi, znači svih 40 minuta smo mogli da igramo. Sad moramo da vidimo to kako da nadomestimo taj fizički deo, taj fizičku pripremu. Dobro, to će već struka da razmisli i da odluči o tome, ali se nadam da oni već to znaju, imaju neke planove, bit će to kako treba. I za kraj najteže pitanje, pretpostavljam, hoćete li pokriti što se tiče financija, sad su ambicije ipak da iskoračite i da konačno se nađemo među najboljima? Da, na poslednjem upravnom odboru je bilo reći da se svi koji smo u klubu i oko kluba, ne samo članovi upravnog odbora, nego svi koji smo tu angažovani na neki način u klubu, privučemo male sponzore, tako reći male sponzore, uslovno rečeno, sa nekim donacijama koje bi nama puno značile. Mi smo već napravili neki plan koji bi nam dobro došao, naročito sad pred početak sezone. Evo sad ćemo da krenemo u realizaciju tog plana. Nadam se da ćemo do početka priprema već da znamo na šta možemo da računamo, tako da možemo i mi taj finansijski deo neko da planiramo da izguramo do decembra. Naravno, svi mi ovdje živimo od budžeta grada, da nije toga ne bi ni mogli da funkcionišemo kao klub, da izguramo to do decembra, da sačekamo taj novi budžet, naravno da sačekamo taj budžet na prvom mjestu, moja iskrena želja, i onda da razmišljamo kako ćemo i šta dalje. Ako je sujeti po svemu onome što ste rekli, po ambicijama, s nestrpljenjem će i ljubitelji košarke i svi mi koji volimo ovaj klub čekati početak prvenstva. Neka se sreća. Hvala, ima ona stara izreka, ako se pojutru dan poznaje, trebalo bi da bude dobro sve. Jutro je predivno sunčano. Neka se sreća. Hvala.